A tu su nam i naše grobe. Da vas čujem, amo, hoćemo ih pozvat. Upade kad se nekad događa, jer je vam dosad. Ne, nama je uvijek zaba neka. Sad smo počeli rodi novi ples i njega ćete vidit. Od malih maškara krenut ćemo u triure sa fontane. Dođite, maškarajte se, opustite se, prepustite se kad ne vas pozna. Thank you.